Je to pro lidi, kde jste pan Jizazovix. Kašmar svědíte, evo bůsa. Se kašmar svědíte, jenom mi u dnevní. Polako. Idemo malo ovdje na terasu, da se malo odmorimo. Ok, na terasi kašmar svědíte, nema ništa. Znači još je dan. Idemo mi u kuhinju. Ljudi, možete da me vidite, možete me ovako malo da vidite, idemo ovdje, što ti ću spala kao što nas vidite, idemo ovdje, što se ovdje desilo. Još malo gledamo. Ja, kako je tunio. Da mi to ću kasnije pospremiti. Sestim još spava. Ok, tu neka kanta. Ne, ne kanta, nego gledamo u kuhinu. A, to su oni stripovi koje sam snimio sada malo prije. Idemo. Tako je, ljudi, to se tiče ove epizode. Hvala da ste gledali ovaj video. Vidimo se vrlo uskoro u sljedećem klipu.